smoke weed every day. Desde Esquadrão de Dark Productions e Danas Igramo, Hara, Mia, Sandobio, Morgano, Amo e Bratia, Dobio, Nami. E da oni tu sa mnom i pozdrav još jednom i igramo Hara. Pozdrav! Pozdrav! I šta bi ja sad trebao Morgani kupo? Kula pe Morgani. Znaš šta, kupit ću ovo. Stari, kupe prvo knjigu. Znaš šta, ja ću kupit to, ne znam zašto, ali kupit ću eto. Pa, sad ćemo mi biti. E, mogu ja nešto reći. Za onog koga je napisao u komentarima da ja i Mateo ne znam igrat LOL. Nek on lijepo napiši svoj nickname u LOL-u ak igra. I nek se javi pa da idemo jedan na jedan. Da. Pa da vidimo ko ne zna igrat LOL. Zašto smo mi skilleri. On je gold 1 bio, ja sam... ja sam gold 4, on je silver 1 bio. I trebali smo oba dvojica biti bolje. Ali nismo. Da, ako se usudiš, možeš igrat protiv nas. Spušćeš ovako, onako. Tako da, okej, okay, ja baš ne znam igrat Morgana, evo, priznat ću, ali... Vidjet ću. Koji šat, ej. Kaj je ovo, ko da neko se povraća. Čip, šal dole. Ujks! Ti se mali debil. Ajde, znaš šta, daću da ovaj ženska crkne, ali ti je. E, trebamo ovog malo. Gde? Jok, ja znam. A, ona se heal, a zašto ja nju gazi? A ne, ona ne može sebe. Pobjeda za garantirana. E, prijet. To je fora. Ako imam tako malo... Ups. Ne sam krivo zeo. Boink. Ok, sam malo. Ajde, ja ću, sam nešto moram provjeriti. Aha, ovo, da, zeo sam si rune za AD. Dobro. Evo ga, vratili smo se. Nešto moram samo provjeriti. Valjda sad sve. Da ne bi se... Opa, da. Nešto, pap. To, pobjeda za garantira. Evo, idem ja vraćam se da vas... Da vam kažem što to znači igra. Znači igra. Evo, ja ovu likicu na filama, ona odmah trka. Ajde, trkni. To! Vidim se. Boinks! Bilo kako će... A, ne! Ekipi ti meni, evo sad. Koliko da dobijem assist, ti se koliko ja. Boinks! A, daj, ajde, pa je li ovo moguće? Pa zaš mi ne date kill? Evo ga! Boješću te! Aj daj malo priče! Oh. Moje! Okej. Tako se to radi. Nije da mi flash treba. Bro, ha. Baš sam još jedin mi. Ja imam 2-0. E, nisi ni ti. Ti što je ovdje? Nao sam na sviđa to, ne znam nama. E, imam u... Kaj imaš? Kaj tu? Da, imaš. Uuuuj!
Daj, ajde, već smo nadući. Ako berem asiste ko to. Evo ga, ljudi! Moj su! Moja luka rješava probleme samo na. E, gle sad ovaj sniper. Ne, ne. Daj, ja hoću crkati. E, pusti meni to, daj, ajde, ti pusti. Pa iako ti se puni mana. Puni mi se 4.7. Okej. Okay. Hoću ovu soraku ubit, tako mi što hoću. E, da, imam flash. Sad nije primisliti. Okej. Okay. O, ja imam 6 minijuna. Koji ti? A, baš ti. On se. Ha. Hvala. E, kto ti je prvi de? Ja imam 0-0 sreda. Ajde. Sad će na mene flešit među. Sad će biti. Tako, 5. Pouš. Pogodio sam nego. Ljudi... Valjda je. Emo, zašto malo to ne radi tako jak demo? Malo to radi malo demo. A zašto radi? V... Dakle, ja bi išao full agresiju. Evo tebe. To. I... A da, pogodio sam. To crko sam napun. Kako se javi sedam? Gdje sad ovaj snajp? Ne gledam. Ko da bušike ne pravi. Ajde ovo će si put zašto. Iako im baš nikad ne igra bogano ono. Gdje bježi? Ideš full AP, a? Dobar, treba malo mane, tak i ja, pa ću dalje. Za AP. Ajde, healaju se što zvuči. Imam 0-1. Odo ja. Dobio sam 2 kila sad. Mateo. Outletex! Fuck. E, sad ja dobijam da si iskogu. Ti pokupi mane. Ja imam 3, ja imam 8. Imam 2. Nisam htio, šta će? Ej, meni lupo slobe. A kaj, k'o da je on bitan, ne? Evo, gle, pogupio sam ti. Boinks, evo ja ti gađam. Evo, ja bi se sad ulto i napojit na mene. Ja
jesam ja to pogodio. Vrim da jesam. Tako, evo, nek dobije čovjek. Ah! Uplašili me! Daj ultaj! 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 Evo, samo za tebe. E, ali teka s ovim vas, evo. Nešto malo, ali sam 58 od 96. E, ja ću morat malo pričekat da si mogu kupit Sonju, tak da se mogu ultat među njih i Sonju. A imam puno golda. Imam 3-2 s ovim. Imam 3-1-9. Ovo mi čempion ide na živce. E, a nas ima 6. Kako bluza. 6 puta s velikom. Ben 4, ovaj 2. Ti što mi je. Isuse bo... Či pšao novo, ne? Šta kažeš da se ulta? Nije da mi ovo baš ništa radi. Bam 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 bu. Sonja! Vito! Vito bježi! E, te opet zamazi. Ja nemam pojma jesam se ja u... Koliko ti imaš... Koji si ti trolio? Ti imaš 3-2, 1-3-2, 10. 3-2-12. 3-2-11. 1-3-2-13. Fine. I jedan par miši. Fajn. Ne. Šipša. Ej, ne. Nemoj. Zani. Čekaj. Da sam ja ulto. To da je biti. Dobro da imam veliki mana regen. Gdje on je mali? Da si njegov uopće rano? Pitaj, Riot. Let's go! E, daj pusti meni. Da, daj me healaj. Paši! E, ljudi. Vidim da nema mana. Jao, ja bu te ubil. Ajde, baci to na njega. Uč! Balon. Ne. Kak je glup. Idemo malo sad. Na ruka. Okej, malo. Čekat ću tih 100 golda, ajde. Mi njih vodimo nekako. Zaštimo isto kill. 4-3-3. To što mi ide na živu? Ma ne da mi se. Wait a second. Okej, dobro. Sad ćemo, sad je pen.
Oooo, sam ga pao. Val svjetlosti! Pipšala! A ne. Vito! E, ali on njega, vidi kako se kukle. To mi će zbi. Baš ti on morao. Duhići! Teo, na healaj. Ajde, gle, healam 185 plus 90. Čekaj, doći. Dobro ne. Jovanka, mrš! Pa nisi se usudio. Čipšala. Aj se usudi, aj se usudi. Gdje ćeš meni? Imam ultu, imaš ti ultu. Da. Ajde. Ne mogu doći. Ajde, ultaj, ultaj. Ultaj! Propade! Nisam se mogao doći, zašto sam sad sama. Ali nema veze. Reći nam nešto od nje. Šta je? Da smo to kruli. Kak našem naš? Da, ajde, što je stvar. Samo čekam da nekak se... O, mrzli ste. Crk mi. Sad je moja penta. Daj, ajde. Kak se to? E, ja pobegam. Ode tata. Ode tata? E, mi suportovi smo najbolji u timu, ti to kuli? Da, pa 5-4, 18, 8-3, Isus. Pa kako sam ju kupio? E, meni nije pogodilo. Ne, nije moguće. Bojim se. O, skinili smo pola HP. E, ja ti kažem, tu je Zorak. Jer me kužiš. Jel kružiš? Da, jer kružiš. Let's go end this shit. Ajde, dajte meni, ja. Ja carry. Ja i ti carry. Kako se ona može suditi sreći? Kako se onaj lik može usuditi već tamo, da mi nemamo svojeg. E, nešto poče. Save my soul. Kak je glupo. Auč, moš mišli. Ajde, ja bote, bravo. Zašto baš mene, zašto mene? Ajde, zašto svih? Baš, ja baš. Da, tebi. Baš mi. Okej, imat ću tamo da si kupim još HP, pa ću imati.
E, živ. Isto pa taj lik je. Ti njega healaš. Koji si ti kraj? Nema. E sad ću ja počekat još to malo. Mi nismo nijedan talo. Mislim da je trebao tebi da. A imam, ja sam informalno. Dobro, on ti iđe puno. Po 10 HP-a. E, ja njega spasio. You do maybe suck. Ja šterim. You do maybe suck. Sorry. Ok, mislim, trebao sam jednom. Baš. Aj, dobro, ide nama dobro, ali isti smo po kilovima i to je sad problem. Ja nikako ne mogu doći da lijepo ulazim. Sad imam flash i čuvam ga za teamfight. Zadnji teamfight, nadam se. E, koliko ima pa to? Više ga pezati. Pet. Jedan krive rune. E, evo mene. Stižim ja. E, koliko ti je cooldown? 25, meni 30. Stiže mama! Budu to fakti. To, ja sam živ. Ja sam živ još uvijek. Dije mami. Eži tajka. Okej. Pusti meni. Ja ću tebe na kill. Dobro, ajde sam malo, moram. Znaš šta moram, zagasio mi se mobitel, pa čekaj. Okej, okay, ovaj game ide u samu krajnost, mi moramo to završiti. Okej. Okay. Gled, pogodio sam. Pogodio si ovo tu. Što ovaj naš igra? Nešto apelimo, 300. Evo, ja ste tad slab. Ja ti ne vjerim pogodit nikak, ja ti ti on full of fuck. Ala me zdrobili. Nemre te vidjeti. Nisam stigao ulučat. To će me zbog. Nemre te vidjeti. Al dobar je game, stavit ću ga na YouTube. Dobro, mi ćemo izgubiti, ala me. Imam 45% kludova, hajde mi to. Slabi su nam ovi drugi. Nas su 14 puta. Nas su se... Ovo je... Vane, ne znam na koji način tak slaba. Dobro. Sad će ona njih napad. Da ona fakat niš ne radi. E, na Q imam 5,5 sekund. Znaš kako je teško to pogoditi, to se zmakne kog god dođe.
snižiš, ja sam dobro taj top minijona. To se sam ne zabije, Sion, ja mu bacim ulti još. Beš samo šljak. E, ja se nemam kak na hila, tako te. E. A zašto? Vidimo. Ode bu. Pa nisam stigao ultati. Ajde, ajde, ajde. Jednog sam ubio. Ven, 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 ven. To. Kako je te? To, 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 to. Uff! Ipsam. Pa sada ovo je bilo. Ajde. Lepo. Dobi. Dobi. Okej, zašto oni neće enda? Nexus. Zašto ne žele enda? Zašto ne želi se enda? Bro. Znači, zašto? E, ali možeš imat više 45% povodina. Sad ću ja Nexus, ne brini, sad ću ja sam. E, solo penta. Koliko ima kako? Daj, zašto imaš više? Zbog sira. Imaš manje kape. A već jar. No, pa ja sam pogodio nekog ispred njega. Spas ću tak neko doći. E, imam 204 čaša. Da je on ultu Sion, da je onaj ulti Sion pogodio, mi bi uspjeli. Sam se trebaš pazit od Nunua, da ti nam utrebaš, zašto smo mi jaki? Mene Nunu nikad. Ja njega samo sa Q ili sa ultom pogodim. Ali kad nam je slaba. Ima jako ga genko Nunu i ova. A kod nas smo ja i ti jaki, mi smo bet. Ja preživim zato što nijem kako to. Doran. Sad se tak već natjeravamo. E sad, mene su stanali. Rađa se, dečko. E, ali oni nisu ni prvi tower dobili, a daj, ajde, mislim da će biti gotovo. Ovo, e ti vidim tako, Isuse, zaš nisi u, zaš nas? Zašto ja nisam, pa ja sam umro prvi. Ja sam ih sve s ultim pogodio. Pa mene, u mene ne znam koja je mene pukao, mene je ovo. Ne, da imamo sad nekog koja ne vidi. Samo čekao da umri. E, neće, zora ne. O, jisi. Oh.
go. Go, go. Možda ga su stignaju ovim mojim. Ajde, end. Sam pjuri. Inhibitor se vratio. Ja ću spustiti. Okej. I ljudi moji, ovo je bio još kraj još jednog videa, LOL videa, wow. Aram, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, share i subscribe, i komentirajte ovaj video ako vam se svidio, predložite mi za neku novu igru, pa onda mi se vidimo u jednom sljedećeg videa, pozdrav! I pozdrav svima ljudi, Dark Productions ovdje i ovo će biti uz onaj video gdje smo igrali nami te stvari, gdje sam ja igrao Morganu, evo, ja sam poslije ovog videa dobio Pulsefire Ezreal, znači, da, i sad samo je problem, sad ćemo vidjeti koliko on košta, jao, jao, jao. Lijepo je to vidjeti, što? 2010, a šta ovo znači sad? Ha, to će... 2950, jao. Znači sad sve brišem, sve brišem. Ja to moram imat. E da, i moj brat isto tu sa mnom u sobi. Pa evo, ovo je bio kraj videa, subscribeajte se, lajkajte zbog Pulsefire Ezreala, pa mi se vidimo u nekom od narednih videa, pozdrav!